Arena Cloud, aplikacija za sve pametne uređaje. Mosley ušao u igru, promaši Arana, jo, treće njegovo promašeno slobodno bacanje, onda je stigao do lopte i ponovo je fauliran. Drži se za koleno Jarama, nadamo se da nije nešto ozbiljnije u pitanju. Već mu je ona povreda iz Železnika upropastila dobar deo sezone ovde. Da pogledamo još jednom tu situaciju. Sudario se kolenima, čini mi se, sa Todorovićem. Jaramaz u ovoj situaciji ne deluje dobro svakako. Ovde je iskrenuo, verovatno, onda nogu prilikom pada. Pomažu Dangubić i Mozli i Vlada Radonjić, kondicioni trener. Jaramazu da ustane. Uf, da, ovde iz ovog ugla se u stvari po znacima navoda najbolje videlo, vrlo ružno je sve ovo izgledalo. Teška sezona za Ognjena Jaramaza. Prvo, ta kažem, povreda nakon jednog nezgodnog pada u Železniku, onda sada ovo ne izgleda dobro, nadamo se da nije ono najgore kidanje ligamenata, ali vidjet ćemo u narednim danima.